Mila, najpre dobrodošla iz belog sveta. Hvala, bolje vas našla. Poslednjih nekoliko dana zaista smo objavljivali mnogo lepih vesti o tebi i o tvom nastupu i mnogi Piroćanci su se pitali ko je naša Mila. Evo te u našem studiju, ponovo si kući, ali sada kao reprezentativka. Kakav je osjećaj? Pa, isti. Dolazim među svojim ljudima, među porodicom i mislim dobro, jeste meni mnogo drago i svima njima drago i ponosni su svi na mene, ali u suštini meni je osjećaj isti, nije se ništa od toga promenilo. Samo mi je drago što većina ljudi sad čuju za mene i što se na lep način promoviše sport i zbog toga sam jako ponosna i na moj grad i na sve ovo što lepo predstavljam u svetu za moj grad i za moju državu, naravno. Da se vratimo na ne tako davnu prošlost, zašto odbojka? Kada? Gde si počela? Pa, da se osvrneš eto na svoje početke. Kada sam bila mala, ljudi oko mene su se bavili sportom i mi smo kao deca se svi igrali konstantno na ulici, igrali smo fudbal, tenis, bukvalno sve sportove. Prvo sam počela da treniram tenis kao mala, to mi je bio prvi sport koji sam trenirala. Trenirali smo tu na otvorenim terenima kod stadiona. I to mi je onako bilo tad najzanimljivije, pošto je tada bio Novak Đoković i sad je u stvari najbolji naš sportista, pa mi je nekako to privlačilo najviše pažnje, pa sam sa bratom prvo počela da treniram tenis. Međutim, u tim nekim zimskim danima meni taj tenis nije bio toliko zanimljiv, pošto se to ipak sve odigravalo na nekim veštačkim terenima u sali, na parketu i nije nekako bilo prirodno, pa zimi sam se onako više bavila skijanjem. I posle par godina sam na Božićnoj školi sportova odlučila da krenem neki drugi sport da treniram. Pa sam sa najboljom drugaricom počela da idem na odbojku. Ona je već trenirala tad par meseci. I eto, to mi se tako svidelo, pa sam na Božićnoj školi počela i posle sam nastavila to da treniram. Bilo mi jako zanimljivo. I bitno mi je bilo što je ona bila tu pored mene, pa sam imala nekog s kim ću stalno da idem na treninge i to. Završila si školu 8. septembar. Da. I posle škole odmah otišla iz naše grada. Posle škole sam odmah otišla, da. Upisala sam sportsku gimnaziju u Beogradu posle osnovne škole. Mislim, dobro, naravno, to privikavanje je na početku bilo teško, ali ne kajem se uopšte zbog toga. Ono što je meni interesantno iz tog perioda, to je da su zvali iz Leskovca i da je trener hteo tamo. Međutim, Zvezda je Zvezda. Pa jeste, Zvezda je Zvezda. Zvezda ima ime i Zvezda me zbog toga najviše privukla. Upisala si sportsku gimnaziju, kao što si rekla. Da. Sada si druga godina fakulteta. Sad sam, da, završila drugu godinu na fakultetu, da studiram ekonomiju na privatnom fakultetu, tako da mi to onako, još uvek mi je to onako na drugom mestu, prioritet mi je ipak sada odbojka. Ali završavam to, da. Ali ekonomija je tu. Naravno, završavam to u roku sve, tako da je i to kako treba. Volila bih da čujemo i tvoje utiske u Ligi Nacija, kada si počela da igraš u prvom timu, eto da pomenemo i to. Igre u Zvezdi skrenule su pažnju selektoru Terziću i ti si postala reprezentativka. Da čujem tvoje utiske u Ligi Nacija. Pa da, eto, meni je sada ovo bila prva sezona koju sam odigrala u Srbiji, odnosno kao prvi dizač u Crvenoj Zvezdi. Mislim da smo kao jedna jako mlada ekipa imali jako uspešnu sezonu. Naravno, to su ljudi iz Saveza videli, eto, bila sam prvo na tom najširem spisku reprezentacije. Znalo se da će većina igračica koje su na tom spisku i naravno te mlade igračice biti pozvane barem za neki turnir u Ligi Nacija, pošto ove godine prioritet nije bio taj turnir, u stvari to takmičenje. I eto, otvorila se prilika. Par nas, mladih igračica, znači pozvali su nas da idemo na te turnire koji su se odigravali u Japanu i u Kini i eto, mislim, utisci su fenomenalni. Prvo, onako malo turistički, naravno, to sve ostavljalo jako velik utisak na nas, sve ogromno i sve prelepo. Pa posle, ono, mislim da smo i zadovoljili kriterijume trenera i mislim da smo se jako dobro pokazali na svim tim turnirima i na svim utakmicama, iako nismo imali ni jednu pobedu, mislim da smo ipak pokazali neki kvalitet, parirali smo mnogo jačim ekipama, ipak nismo bili toliko igrani i iskusni da im rezultatski pariramo, ali mislim da je to sve bilo okej. To su samo iskustva koje ćete vi dobro iskoristiti za ubuduće. Da. Reci mi, kakvi su tvoji sportski ciljevi? Sada studiraš, šta planiraš za ubuduće, kada je u pitanju i sport i posao? Pa eto, još uvek sam u Zvezdi, volela bih iskreno da osvojim neku titulu i da zabeležim, da ostavim svoj trag prvo u klubu.
Posle toga bih naravno voljela da idem u neki dobar klub preko, ali za sada mi je prioritet da budem u Zvezdi i da osvojimo barem neku titulu za Crvenu zvezdu. Što se studiranja tiče? Što se studiranja tiče, imam još 2 godine studiranja, posle toga ću vidjeti šta ću i kako ću, ali to za sad ide kako treba, tako da ne diramo to. I na kraju, eto da prokomentarišemo i tvoj boravak u Pirotu. Kako ti je bilo u tvom rodnom gradu? Pirot kao i ti, ja mogu eto lično da istaknem da napreduje. I šta kažu tvoji roditelji, šta kažu prijatelji, poznanici? Pa preponosni su svi na mene, bukvalno. Svi jedva čekaju da me vide, da mi čestitaju. I kada vidim nekog u gradu, naravno, svi mi čestitaju na velikom uspehu. Mislim da je ovo stvarno jedan veliki uspeh za ovaj grad, da ima jedno mlado dete koje je u reprezentaciji Srbije, koje je prva na svetu, tako da mislim da su svi preponosni, naravno, svi ljudi koji znaju to. Jesi li obišla okolinu, mesta koje posebno voliš u ovom gradu? Pa još uvijek nisam, zato što sam juče došla ovde, tako da nemam puno vremena za obilazak. Uglavnom, vreme koje imam ovde slobodno želim da provedem sa najbližima, da njima malo posvetim vreme koje je baš retko kada dođem ovde, tako da, eto, sa njima uglavnom delim svoje slobodno vreme. Ja verujem da ćeš svaki slobodan dan iskoristiti da provedeš ovde i da nam ponovo dođeš. Naravno da mi je uvek drago kad dođem ovde, ovde moje ljudi i sve moje. Želimo ti puno uspeha u daljoj sportskoj karijeri i naravno kada je obrazovanje u pitanju. Hvala. Da nam se javljaš sa još boljim vestima i da nam dođeš idući put. Hvala. Hvala tebi puno.